I ono što, još jedna stvar, samo je odlazi. Još jednu stvar da vas pitam. Vi ste rekli da je irelevantna činjenica što je direktor u zaključku kojim je mene odstranio s posla napisao da sam ga udario u holu. Vi ste juče, na prekjuče kad je bilo to, tako rekli. Kako je to moguće da je to irelevantna činjenica? Evo ovako, zato što je on prisustvo, ovdje rečeno u prijavi stoji na ulazu u školu. Piše, da. Na ulazu u školu, u zahtevu za pokretanje postupka piše. Direktor se vrlo precizno izrazio da je to bilo na stepeništu i precizirao da je to na ulazu, znači na službenom ulazu. Ne može biti i na stepeništu i na službenom ulazu. To su dva različita termina. Na stepeništu na kom ulaze... On je rekao na stepeništu. Znači, prema tome za mene je to sasvim dovoljno. A hol? Ako je bilo udara. Znači, za mene je sporno da li si ga udario, a ako je mjesto, onda će biti da je na ovome... Da li može? On je potpisao, on ima dokument u kome se vidi da laže. I vi kažete, meni to je irelevantno. To je postupak koji je... Znači vi nećete uvažiti taj dokument zvanični koji je on potpisao i u kome stoji da sam ga ja udario u holu. Da li ćete vi to uvažiti? Ne, za mene je mjerodavno ono što je... Nećete uvažiti? Nećete uvažiti dokument zvanični koji je on potpisao? Čulo se šta je ovdje izjavio.